E sad, Sale, znači oni ne poštuju, drsko ne poštuju. Šta, odbornici su kao digli glas, traže nešto. Odbornici su digli glas i oni su izašli s jednim mlakim saopštenjem. Svakome treba kolena da se tresu kad dođe u Pirot nešto radi. Tako se brani interes Piroćanaca. Tako jer je. Mi smo naše odbornike i našu skupštinu i sve birali zbog interesa Pirota, a ne zbog interesa žena ambasadora i zbog interesa ne znam kog ministra ili premijera i tako dalje. Znači, prvo interes je Piroćanaca, tamo gde ljudi ginu, gde rade, gde žive. Ustavno izgubili smo, okej, hoćeš da se kupaš, hoću da pecam, to ne može cele godine, ali deo godine će moći. Znači, razum mora da prevlada, pogotovo što oni imaju obavezu da to urade. Dobro, Sale, ajde, to što ja dolazim, ovo je četvrta subota, to što ljudi pišu komentare, to što se skupljaju potpisi, to što su odbornici navodno doneli odluku, to što sam pitao Suzanu Kostić, direktora, da reaguje, to što je ona rekla da ništa ne sme da kaže dok oni gore ne dozvole. Da li to znači da su nama totalno vezane ruke ili da mi nemamo snage da se okupimo ovde ili da zatvorimo nešto, neću da ih zovem na incidente, ali da kažemo ne damo našu decu, ne damo naše ljude. Možda smo mi samo malo revolucionarni raspoloženi, ali pravi potez bi bio da cela ta skupština skine pantalone i da sa gaćama uđe u ovaj kanal i da ih onda pozove da puste vodu. Da ta skupština prvo, a posle i svi ljudi. Tako se stvari rešavaju. Samo to. A Bogu da ti kaže šta sam ja uradio. Kaže. Tražeći dokument koji opisuje rad centrale, javio sam se opštini, EPS-u, hidroelektrani, elektroprivredi. Ili dokument ne postoji, ili postoji, ali neće mi kažu u čijem je vlasništu, ne postoje elaborat o načinu rada hidroelektrane Pirot. Pa to je stvarno. Idu na tako ove smešne poteze, recimo, jedno su mi vratili negativno onda zato što sam pisao hidroelektrana Zavoj, kao ne znaju da se radi o hidroelektrani Pirot. E sad, neću kažem koja je televizija, zvali su te, ti si govorio za njih i dobili su, pošto je Beogradska televizija, meni neće da pošalju. Da li su odgovor od koga dok sam čitao, bila mi muka? Da li su odgovor da je u pitanju neka službina tajna, podaci imaju neku dozu tajanstvenosti, a jedan drugi medij je dobio odgovor da nišavom i onako tutnje visoke vode, misleći na ove povodnje kad dođe poplava u toku proleća, pa zašto onda, to bi bilo onako u slobodnom prevodu, pa zašto onda da ne ide i tih 50 kubika cele godine? Priroda je jedno, ovo izvedeno stanje je nešto drugo. I opet napominjem, treba ispeglati to stanje, koliko ta struja, koja je u promilima njena proizvodnja, znači za svu ovu latentnu opasnost koja se dešava svakog dana. I još jedna stvar, ta EPS priznaje gubitke od 20%. 20% priznaje gubitke na krađe i na loš transport struje, a svoje potrošnje u svojim objektima knjiži u gubitke. I da ovamo od 80 gigavata pravi stratište za decu. To je loše.